Dobar dan svima. Sada ćemo da pričamo o jedru i jedarcu. Jedru i jedarci su sada posebno zanimljivi kada govorimo o organelama i kada govorimo o citologiji, zato što je jedro organela koju eukariotske ćelije imaju, ali prokariotske ćelije nemaju. Jedro je organela koja je od ostatka citoplazme odvojena jedrovim omotačem ili jedrovim ovojem ili jedrovom membranom. Kada govorimo o membrani jedra, zapravo jedro ima dve membrane. Te dve membrane su paralelno postavljene, tako da uočavamo spoljašnju i unutrašnju membranu jedra. Prostor između te dve membrane zove se perinukleusna cisterna. U jedru, kod eukariota, nalazi se upakovan nasledni materijal ili DNK. Pored toga što postoji spoljašnja i unutrašnja membrana, na membrani jedra također možemo da uočimo ribozome, kao što ih uočavamo i na membrani granulisanog endoplazminog retikuluma. A rekli smo da se membrana granulisanog endoplazminog retikuluma u kontinuitetu nastavlja na jedrovu membranu. Pored ovoga, što još možemo da uočimo u građi jedra? U građi jedra možemo da primetimo unutrašnjost jedra koja se zove nukleoplazma, a sa unutrašnje strane jedrovog ovoja, sa unutrašnje strane jedrove membrane, može da se uoči skup proteinskih vlakana, odnosno jedrova, odnosno struktura koja se zove lamina, a koja daje oblik jedru, i za laminu nju možemo da uporedimo otprilike sa citoskeletom ili ćelijskim skeletom u citoplazmi. Znači, za sada ono što znamo o jedru, da je to organela koja se nalazi samo kod eukariotskih ćelija, ima dve membrane, spoljašnju i unutrašnju, da se unutrašnjost jedra zove nukleoplazma, u jedru je upakovan nasledni materijal ili DNK, na spoljašnjoj jedrovoj membrani nalaze se ribozomi i jedro može da razmenjuje materije sa citoplazmom i sa ostatkom ćelije zahvaljujući tome što postoje jedrove pore. Između dve membrane prostor se zove perinukleusna cisterna, a sa unutrašnje strane membrane uz unutrašnju stranu membrane pružaju se proteinska vlakna koja daju oblik jedru i ta vlakna čine laminu. DNK u jedru je posebno upakovana čineći hromatin, a to što gradi hromatin nešto kasnije. Sada da kažemo da u jedru uočavamo i jedarce, odnosno nukleolus. Jedru se drugačije kaže nukleus. Nukleolus ili jedarce nema sopstvenu membranu i u jedarcetu nalaze se geni za ribozomalnu RNK, odnosno rRNK. U jedru dešava se proces replikacije, odnosno proces udvajanja DNK i proces kada se DNK prepisuje u RNK, odnosno proces transkripcije. Znači, RNK nastaje u jedru. Potom zrele RNK izlaze iz jedra u citoplazmu, tako da se proces translacije, odnosno proces sinteze proteina, dešava u citoplazmi. Isto tako, u jedru, s obzirom da se u jedarcetu nalaze geni za rRNK, za ribozomalnu RNK, unutar jedra nastaju mala i velika subjedinica ribozoma. Kada se one formiraju, mala i velika subjedinica kroz jedrove pore izlazi napolje i spajaju se u citoplazmi dajući ribozom. Tako da, mala i velika subjedinica ribozoma nastaju u jedru i malu i veliku subjedinicu ribozoma grade ribozomalna RNK, odnosno rRNK i ribozomalni proteini. U jedru nalaze se nehistonski proteini koji ulaze u sastav hromatina. Znači, šta sad čini taj hromatin? Hromatin čini DNK, mala količina RNK, proteini
histoni i nehistonski proteini. Šta su sada ti nehistonski proteini? Nehistonski proteini su oni proteini koji su važni za odigravanje procesa replikacije i procesa transkripcije. Rekli smo DNK u jedru da je upakovan. Kako to u stvari izgleda? Pa, DNK je 2 metra dužine i ona ne može tako, tek tako da stane u jedru. Da bi ona mogla da stane u organelu, kao što je jedro, ona se mora zgusnuti i upakovati na određeni način. A to se dešava zahvaljujući tome što se DNK pakuje, prvo namotava oko proteina koje zovemo histoni. DNK namotana oko histona čini jedan nukleozom. Znači, DNK se namota 2 puta oko jednog histona i to je jedan nukleozom i to u nivou 200 baznih parova se namota. Potom sledi jedno parčence slobodne DNK u nivou do 20 nukleotida, pa onda ponovo sledi novo namotavanje oko drugog histona, odnosno vidimo drugi nukleozom. Pa opet deo slobodne DNK, pa opet namotavanje oko trećeg histona, treći nukleozom i tako redom. Tako se DNK sve gušće i gušće pakuje, prvo do nivoa nukleozoma, pa onda dajući cik-cak vlakno, vlakno prečnika 30 nanometara i sve gušće dok ne dođemo na kraju do najvišeg nivoa pakovanja, odnosno hromozoma. Ipak, hromozomi, o kojima ćemo tek pričati, u jedru su vidljivi, odnosno nisu vidljivi u samom jedru kada se ćelija ne deli. Znači, hromozome vidimo samo kada je ćelija u deobi. I tako se DNK, dakle, u jedru pakuje i dobijamo hromatin, pa hromatin, znači, čini još jednom DNK, mala količina RNK, histoni oko kojih se DNK namotava i nehistonski proteini koji su važni za procese replikacije i transkripcije koji se dešavaju u jedru. I sada, kada posmatramo jedro pod mikroskopom, mi možemo da uočimo regione svetlije i tamnije obojenosti hromatina, što možemo i ovde videti. Svetliji, tamni obojen je ovaj deo obojen zelenom bojom, dok je svetliji obojen ovaj sivkasti deo. Regioni tamnije obojenosti predstavljaju heterohromatin i heterohromatin je zapravo gušći nivo pakovanja DNK, s obzirom da je tu DNK gusto upakovana, to se uočava kao tamnije obojeno. I geni u heterohromatinu nisu transkripciono aktivni, odnosno transkripcija tih gena se ne dešava, s obzirom da je sada, ako su tu gušći nivoji pakovanja, potrebno više vremena i više truda da se ta DNK otpakuje da bude sposobna za transkripciju. Ali euhromatin čini DNK koja je upakovana samo do ovog početnog nivoa pakovanja, do nivoa nukleozoma, tako da se ovde nalaze transkripciono aktivni geni, odnosno geni koji se prepisuju, koji ulaze u transkripciju. Te kada je neophodno da se vrši transkripcija, vrlo lako dođe do toga da se sada ova DNK iz ovog početnog nivoa pakovanja otpakuje do dvolančane zavojnice, koja je zapravo sada idealna za, znači, nivo dvolančane zavojnice kad se dostigne, e to je taj trenutak kada transkripcija može da se neometano odvije. Tako da, pošto je ovde u euhromatinu DNK upakovana tek na početnom nivou, nivou nukleozoma, vrlo lako, kada je to ćeli neophodno, ona može da se otpakuje i da krene da se dešava transkripcija. I ovde, eto, još jednom vidimo to u te regione svetli i tamnije obojenosti, odnosno još jednom tu vidimo euhromatin i heterohromatin. I plavo obojeno vidimo jedarci ili nukleolus. Rekli smo, nukleolus nema sopstvenu membranu kojom je odvojeno od ostatka jedra i tu će da nastaju rRNK.
i jedarce ili nukleolus. U jedru može biti prisutno samo jedno jedarce, ali može ih biti i više. Toliko o jedru. Kada budemo radili dobre ćelije, čućete nešto i o hromozomima. Hvala na pažnji.